A ubijeni ljudi dok bi došli, da. A i nama smo obećali, a od toga nikada ništa. Hoćevića, ovo učinića. Ni Gosije Hoće. Učinići god je obećano. Jeste. Kuću Vučinića. U kuću Vučinića, Joka, Vukina Vučinića, kuću obećanje i Gosije. Kad smo puštali struju, ono, kad smo slavili, jel? Kad se stavimo zbog djeteta. Kad je dijete završilo diplomski ili što, ili kad ga primili. Kad je struja bila puštena. Ne. A, u kuću kad smo, bili smo zajedno, ja sam bio. Jesi ga vidio ti? Jesam. Sve su mi obećali, a od toga nikada više. Majstore, sve što ti danas bude obećano, zapamti sad što bi ti rekla sad, naš priča, naša ljudi smo ovdje odrasli i zreli ljudi. Ono što danas mi budemo dogovorili, možda ti se nećemo obećati, ali da ćemo, da, o tome, popričamo, razgovaramo, da vidimo što je, dokle možemo, pa da te naknadno obavijestimo, to moraš da prihvatiš to realnost. Ako je bio Ranko Božović ovdje kod tebe, ako je bio Mića Rizić kod tebe, ako je bio Ivanović kod tebe, ovaj moj tim, i ako ti je nešto obeća, reci mi danas, ja ti garantujem glavom svojom, za 24 sata se to završi. Sve čuo? Svaki čovjek... Nema diskusije, a nema lažavine, pazi, moramo otvoreno da razgovaramo. Čekaj, otvoreno. Vidiš ti Migo Stijepović, na račun Miga Stijepović, vidiš ti koliko je suvjesni. Daj gleda. Na čiji račun? To je moj račun. Ovo je završeno. Ovo je završeno zajedno. Gotovo, neću da gledam ništa, bre. Neću ništa da gledam. Mi smo došli i biramo, možda ćemo još 2-3 kuće poći. Ajde. A ne u mnogo. Možda je ovo sramota, ali treba da reći ti, brate, pa reći. Da svoje probleme kažeš i što ti mi obećavamo bit će riješeno. Slobodno kaži što ti mi obećavamo bit će izglašeno. I želimo da glasaš za Crnu Goru. Javno, jasno i glasno. Ili da ponovim da ponovim. Ili da ne ideš na izbore, ljuci na svakog. Biraj ti što ćeš. Što obećaš nama, ja znam da ćeš ispoštovati. Što mi obećamo tebi? Što bude zahtijevao, što budemo mogli, mi ćemo izvršiti. Došli smo na moj predlog. Ko? Moguće biti ja sam za Jugoslaviju. Inicijativa moja, a ne njegova i njegova. Ovo je moja inicijativa, ja se volim dobro. Ne odvaje. Za koju Jugoslaviju? Za koju Jugoslaviju? Za Jugoslaviju. Koju? Koje nema? Koju? Biće. A ti sad kaži nama što tražiš i što ti mi obećamo bit će izvršeno. Sve to moraš meni reći. Ja sam sad jednom gledao o tome. Javit ću se, sam čuo sad, sve što se može završiti. Jer pazite, znaš kolika je lista je ogromna. Problema, Zečana, zetskih problema. Pazi, ovo se naša politika prolongira 15 godina, svi problemi, jedno, ti znaš svaki godin neko glasanje. Koliki je to račun? Neka duca. 1500 nešto. Koliko? 1560 nešto. Ti si jedan česti čovjek. Mi dolazimo kod nekog ko je karakter. Jako je teška rabota za tvoj mozak. Nisi ti najbolji. Ti si samo pošten. Da ti kaže, Ljud si, nemo ništa da pričaš, ja ću te ponoviti. Mašane, uradi nešto, ne ni da Bog da tebe ko kupi, jebem ja toga unos, onda bi bio ljig za mene. ja para nema. Mašane, napravi prelom u svom mozgu, a tvoje probleme da pokušamo da riješimo. Mnogo ih možemo riješiti, ponovo ih nabroji, što ti se obeća, bit će ispoštovan. Od tebe se traži da glasaš Crnu Goru, ti i tvoja porodica. I da ti 1001% završimo što se bude moglo završiti i što se dogovorimo u naredne 10 minuta maša. I čuo sam, ti si jedan miran čovjek, jedno poštenje, Ja nisam koji sa
svoje grbače zarađuješ koru Ja ljeto. nikome ne potpadam, ja imam moj posao. Ova ekipa Ne. stoji vlada Crne Gore iza naše riječi. Vidio sam Jer ti sad ja hoću da je mašan sa mnom. Ide moj sinoć. Njemu reći, Što ćeš ti? a ja te podržavam. A ja se ja dovijam tebi idem. E ako ja mašana sebe, neka dođe da me kolje. Ja te... A spremni smo da mu pomognemo i hoću da je sam. Hoću da si za Crnu Goru i da si Crnogorac. I da te pomognemo. Ovo je velika stvar. Do juče si i tad mi vojelo ko, Ba, jer sad se prodaj. ko se prodaje? Onda govno biti. Ja da se prodam. A ne, to ne. Nema, Ne znam ja. nema gospođo prodaje. Mašan, kada mi budemo imali svoju Crnu Goru samostalno, mi ćemo toga momenta imati sva prava. Naša zeta, pomorski klub, neće više biti pomorski klub koji treba se bori negde da bi postao nešto, nego će biti reprezentativan predstavnik u kupu šampiona Evrope. Razumiješ me? Ivane, molim, postavi me na mjesto. Možeš ti platiti ovo, što ja pitam tebe. Možeš ti platiti ovo za početak. Ne može, treba to ne priča. Nemoj da gata. Ovo će da plati vlada Crne Gore za tebe. Što? Si me čuo sad? Pričaj, Bez uslova. Bez uslova. da vidimo. Jesmo se razumijeli? Da vidimo. Ali pazi ti kažem. Ja ću da kažem ljudima. Ljudi, molim vas, ovo se reguliše. Ovo je čovjek koji voli Crnu Goru i da odradi se za njim sve što treba. I oni su to odrosti. Ali molite, nemoj me posle pokušati, molim, ko brat. Ko brat sa Crnu. Crnu Goru sa braćom. Crnu Goru sa braćom. Sa braćom?